I pozdrav ljudi, ovdje je Serbian Smiles i danas ću da vam prosto pokažem moju grupu i da vam pokažem moja ostala dva kanala. Ostanite i dalje. Evo, ovo je moja Facebook stranica Serbian Smiles, SS, vidite ovdje. Ovo je kao na... kako se zove? Pozadine. Sada da vidim koliko to snima. Dobro, 30 nešto sekundi. Moj drugi kanal zove se Srpski HD Gameri. Ovo je moj skin. To je meni radio drug preko Photoshopa i preko Cineme. Dosta je trebao posao, ko možda pola sata. Evo jedan veliki pozdrav za njega. Ajde, evo, to je on, možda ga i znate. Evo, to sam ja tu slao. Ajde, šta ti sad? To sam ja tu slao, ovo kako se zove, evo, to je moje ime. A ovo je ono, moj Facebook kanal. Ovo je YouTube kanal. Evo, on se zove Kristijan preziva Savičić. Ovo, kako se zove u Minecraftu, evo tu. Sad ću vam pokažem moju grupu. Evo, ja sam objavio video Facebook stranica. Samo da vidim koliko snimam. Dobro. Evo, 2 view-a, 1 like. Idemo dalje. A što mi je jako sporo? Mislim, pola 11. Mislim, 11. Imat ćete dole moje ime za Skype, ako želi neko da mi doda. Ajde, što je ovako sporo. Prođe meni polako i pobojno idem na novu karticu. Ili Srbi me nešto uvo. Ne vidim šta će pre ovo ili ovo. Dobro. Dole u deskripciji ću vam ostaviti link kanala od tog čoveka što mi je, mislim od tog mog druga što mi je napravio ovaj wallpaper ovdje, što vidite. Vratite to tamo. Inače, nije ovo moj kompjuter, ovo je kompjuter od mog ujka. I sada ajde brže, to malo brže. Ko mi bi otvorio vrat? Dobro. Super. Šta će? On tako. Moja Minecraft grupa se zove ovo Minecraft razmena premiuma sa SQ. Ajde. Inače da vidim koliko snimam. Joj, još imam 20 sekundi. Dobro, ajde. Nema veze. Mislim, ne misli se mora automatski da mi se isključi na 5 minuta. Trebao sam staviti na 10, ali ajde. Nema veze. Sve linkovi će vam biti u deskripciji. I